veče, evo nas ponovo među nama i vreme nam je za našu dnevnu dozu dobrog raspoloženja. Da, i vi možete da nam šaljete vaše predloge, videoklipovi koji su vama ulepšali dan. Naš Instagram nalog je među nama, donja crta, nova S. E sad, mi smo rešili da ovaj segment počnemo pesmom, i to pesmom ispred ogledala. E sad, kad ste maštoviti, pevanje u kupatilu može da postane prava internet senzacija kao u ovom... Naša gošća ove jeseni i ove zime ima sve razloge i za pesmu, i za osmeh, i za radost. I godinama važi za jednu od naših omiljenih i najboljih glumica. Ona je dobitnica prestižne nagrade, Žanka Stokić. A još važnije, dobitnica je i bezbroj simpatija i aplauze na račun svog rada. Dama o kojoj se proteklih meseci najviše piše. I govori. Glumica, da, Nataša Ninković, naša i vaša gošća. Gošća, sad dođi. Dobro nam došla. Zdravo. Kako si? Dobro došla, draga Nataša. Izvoli, ti si ovdje. Kako si li tebe uhvatila ova prednovogodišnja? Nekad je tumor, euforija, nervoza. Ja nemam vremena. Da me uhvati, da me uhvati uopšte. Dobro, da si prezauzio. Ti čekaš par slobodnih dana, u stvari, da te uhvati. Pa čekam, ja sa nestrpljenjem očekujem novogodišnje praznike i da odem negde i da se odmorim. Konačno, pa da, tvoj tempo, a sad ćete i shvatiti dok budemo pričali, je ubitačan, ja ne znam šta jedeš i šta piješ, pa to sve postižeš. Ali nešto sam htjela da te pitam, sad je Maja razgovarala sa Sergejem Trifunovićem. Jesi li se ti navikla na Sergeja kao političara? Ne. Ne, ne. Premda moram da priznam da je dosta skoncentrisan. Ja sam mislila kad je on počeo da se bavi tim da će njega to kratko da traje i da će, nisam ga ozbiljno shvatila. Da će brzo da ga prođe. Jeste, ali Boga mi jeste, istrajao je i dosta je fokusiran. Sad mi smo, stalno idemo, imali smo premijeru Evara filma i tako smo i putujemo, jel? I češće se viđamo i... On je potpuno u tome. Fokus je na tome. Ovo mu predstavlja zadovoljstvo i sve, ali njegov fokus glavni je vidimo u tome. Kakav ti je taj novi Sergej? Jel sad to smara tako sa ti politički? Čekaj, mi pričamo sad o Sergeju. Pa ne, zanima mi sad, isprati smo čoveka, a dvoje nekako sve vreme ste zajedno. Pa fokusiran je, što je za početak, mislim, i za sutra jako dobro. Sad ima, on definitivno ima puno energije. Ali nisam ja neko, moram da priznam, ko prati to na dnevnom nivou. Dobro, mi smo pratili tebe na dnevnom nivou, pošto si svuda. I ove nedelje si na naslovnoj strani Storija, Miloš Nadaždin. Koliko si komplimenata dobila za ove fotografije? Jesam, zaista dobro, jako su dobre. Pritom je to urađeno za sat vremena. Za sat vremena Stefan Orlić je radio styling i onda mi je doneo nešto kožno u neku, da sam rekla nema šanse da to obučem, to uopšte nije u mom stilu. I onda je rekao to se dobro slika i nekako me natjerao da ja to obučem. To je to? Da, i onda je to stvarno dobro isprok sam pa vidio ovo izgleda loše. Ali sam kukala, ja nisam ja, mora da budem ja. Kako, ovo si baš ti? I onda smo, Miloš rekao da ćemo biti na krovovima. I bukvalno smo, ja ne puni sat, ja mislim pola sata smo sve ovo uradili. Obično mi znamo kako je to traje satima i zato ne volim to da radim jer to je, ne moram reći gubljenje vremena, ali stvarno oduzimanje vremena i kad ga nemaš onda je to napor veliki. Ali ovo je bilo, Miloše imamo dobru saradnju, Stefan je, i onda sam, ovaj kapu za koju me svi pitaju, čije je u jednom trenutku on je stavio meni također neku haljnju kad sam rekla, e ovo definitivno nisam, ja to ne mogu. I onda smo rekli, daj skini taj kaput sa sebe. I onda smo samo prigrnuli taj njegov kaput, apsolutno. I svi pitaju, poruke stižu, hoćete li mi reći koji kaput, čiji kaput nosite i tako dalje. Kaput lični Stefana Orlića. Da, znaš šta je lepo kod ovih slika i šta je u stvari specifično? Što ovde se toliko vidi tvoj karakter, Nataša, i toliko je Miloš ulovio onu jednu ženu koja... Jeste, on je prvo poslao... Divna. Prvo mi je poslao fotografije gde sam bila potpuno ispeglana. Ja sam rekla, ne, gde su mi podrčne, gde su mi bore, ovo nisam ja, ne može. On kaže, vraćam. I ja kažem, nije dovoljno. A ja kaže, ja se nije dovoljno. I na kraju on kaže, vratio sam 70%, znači samo sam te 30%. Ja kažem, ne. Kaže, evo ti original.
Ja kažem, vidi, ovo je original, pa ovo je dobro. Nije to tako loše. Opšte nije, tako da je minimum. A zato si ti pitala da li mi se vide bore? Zato si pitala da li mi se vide bore kad si sa Danielom razgovarala? Ja nisam videla fotografiju, sam rekla da li mi se vide bore. Ali Maja nije znala šta to odgovori, znaš? Zato što sam ja želela, ja sam rekla ne mogu ispeglana, kao nisam sa 16 godina bila tako. Pa, ali iskrena da budem, da je to to o čemu ti pričaš, ja te ne bih zvala onako oduševljene. Ja sam i Miloša zvala. Meni je ovo jedan od lepših fotoshootinga koje sam videla. Ja znam jedino jednu osobu koja ne želi da vidi ove slike. A to? Ima da im se provodi takva ljubomora. Monika Belucci. Ja, ona je budala. Mislim da ona kada ovo vidi... Ma, ajde, Monte. Ona je jedna jedina. Ona je jedna jedina. Uživo sam je videla, tako da... E, ali dobro, sad kad si ti kod nas ovde, ja ne znam od čega pre da krenemo. Mi toliko tema danas... Pa krenut ćemo od nas. Mislim, ne od nas, nego od serije koja se emituje na Novoj S. Dobro. A to su Senke na Balkanu. Da. I hoćemo... Gledaš? Pa ja sam moram, ja sam ono, binge-ovala. A jesi? Odgledala sam sve u negdje u dva dana. I jako sam bila zadovoljna serijom i ulogom moje Nine. I jedna od omiljenih scena mojih. Žao mi je što ih nije bilo više, jer tu smo onako, i Goran i ja igramo Hercegovce prave. Šta ti joj kažem da je ovo? Da, teleskop Seljanko. Teleskop Seljanko. I kaže ti, ne peci za sentiment ti... Ne hvata me na sentiment, to znači ja. Da, tako. Prije nego što ste ga poslali u moje mjesto. Uživali smo. To pita Jane svoje. Minka je svoje pošteno obavila. Što su oni posle s njim radili, to pita i njih. Njima ću ja jebat milu majku. A ti, Minka? Šta ja? Šta ja, Mustafa? Šta si se usuhala? Rađe mi specijalno jednu suhalu. A jel ti lepo, ti sad kažeš na tom našem hercegovačkom, jel ti lepo da glumiš na jekavicama? Da, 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 apsolutno. Obožavam. Pa posle koliko vremena imaš tu priliku? Pa često igram ja gospođicu. A da, gospođicu jeste. U slovenskom. Još nešto igram na jekavici sam igrala. Sad Daru iz Jasenovca, igram jednu manju, ali tako lepu ulogu u takvoj temi koja je teška. Isto pričam na jekavici i ja zaista, javi mi se odmah karakter, sve mi se javi. Tako da uživam kad mi je pružena prilika. Recimo, ova žena Mina igra samo sa njim na jekavici, pošto ima neke tri linije, samo sa njim. Govore jezikom iz njihovog rodnog kraja, iz istog su mesta u seriji. Što nije slučajno bilo, s obzirom da je Bijela znao ko će da igra to. E, ali nekako je tvoja uloga čak i najava da ti ulaziš. Još letos kad je najavljeno da ti ulaziš u seriju, svi su bili wow, a sad je tvoja uloga tek izazvala pravu pometnju. Kakvi su komentari? Pa moram da priznam, ja sam više puta pričala o tome, znači Bijela je zaista imao onako dobar uvod i priča mi je šta treba da radim, kako će to da izgleda. I ja sam im... Nikad nisam igrala takvu ulogu, nisam znala kako će da izgledaju te scene. Lako su mi bile dve linije koje sam imala sa Kičićem i sa Goranom, ali kao ove su imala sa Andrijom, pa ne znam kako će, pa razlika u godinima, pa što treba da bude, da to opravda. Glumački sam isto gledala iz te osobe. I komentari su fantastični, ali nije meni je što sam ja zadovoljna. Znaš, nekad se desi komentari dobri, a ti pogledaš, nisi zadovoljan. Ali zaista smo uz obostrane poverenje nekako gradili taj lik i mnogo mi je bilo lepo na tom snimanju i bilo mi je mnogo stalo i tako smo bukvalno nekako lepo s razumevanjem. Ali nisi lako prihvatila tu ulogu? Bijela te ubeđivao? Pa ne ubeđivao me za taj segment. Prvo, ja sam bila počastovana što sam pozvana da igram, pošto sam bila veliki fan prve sezone, da sam bila počastovana kad mi je rekao jednog prošlog januara da ćemo da, Vesna Trivalić i ja, da budemo žensko pojačanje. I onda mi je bilo to isto predivno što je Vesna tu i ja. I kad mi je rekao kao je uloga i to mi je sve super, kao izazov, drugačije nešto i tako. E onda oko tih scena i to, mislim, bila sam prosto uzbuđena, imala sam tremu. Oko te vruće scene o kojoj su pričali. Da,
I uopšte, da li ćemo opravdati taj odnos, kako će to da izgleda, da možda ja to malo preozbiljno sve, shvatam, ali kod mene sve na život i smrt. Je li tu više do reditelja ili do glumaca, kada se te scene škakljive od kojih si strepela? Cijela ekipa je tu bila fantastična, mnogo je bitan, ceo taj tim i celo ovaj... Stvarno, znači od svetla, znači scenografije, DP-a, božanstvenog do kostima, da to sve izgleda kako treba. Da nije vulgarno. Da nije vulgarno, ali ja nisam gledala to, jer ja nisam, nijednom pogledala dok sam radila ulogu, nisam nijednom pogledala vim kako to izgleda. Jer sam se plašila, ako ja budem, imala sam poverenja, ali i bojazan, ali plašila sam se sebe, ukoliko pogledam, onda ću da mislim nešto tu, kako izgledam, da li mi se vidi ovo ili ovo, i neću da uđem kako treba u taj karakter. I onda sam rekla... Nek bude kako bude, i onda si je videla film. Od nje zastaje da Nataša je hodajući greh. Ma ko to kaže? Po naslovi u novinama. Stvarno? Da. Nisi vidjela? Ne, moguće da nisi vidjela. Pa gledaj kakvi naslovi. Da, da, hodajući, ovo mi se dopada. Hodajući greh, ni manje ni više. Ovo kad budem negdje u downu, znaš, ono, kad se uzvati krize, molim hodajući greh. Nataša hodajući greh, gledaj, ko to još može da kaže? Molim te, to mi slika je da imam, da podsjetim se, Đurišne, kao, nije tako loše. Bio je slatki greh, a sad je hodajući greh. Sad je hodajući greh. Da, taj mi se sviđa. E sad, da li ste, šta još možemo, da li si sa Sergejem, na primjer, kad ste studirali, vi ste ceo život znate zajedno, ajde, to je već više od... E, ali jeste delili ajvar? Pa jesmo, studentskim danima, njegova mama je jako dobro kuvar. Teta Boba jako dobro kuva i on često, mi smo inače delili pakete, mi smo svi došli iz unutrašnjosti i onda kad stigne nečiji paket, onda se mi bacimo na taj paket i kao u vojsci. Jede, pa kao u vojsci, pa šta ćemo jedi. I onda smo, baš i Užice smo išli, da što gledali smo neke mi za vreme studija predstave studentske i onda smo bili u Užicu i kad smo god bili kod njih kući, znači, Boba ima super te pinđure, ajvare, tako, zaista. Tako da smo podelili. Stvarno taj ajvar ima neku simboliku. Nije to obična tegla. U tu teglu toliko je i strpljenja i ljubavi. A kad negde gore, tamo živiš van naše zemlje, onda ti je to metafora za dom, za zemlju, za pripadnost, za što je i u našem filmu bio. E, taj vaš film je baš onako pravo i osvežnjenje. Šta bi rekla, da je osvežnjenje ili otrežnjenje? Pa možda i jedno i drugo. Ljudi su se u stvari zasitili na neki način istih tema sa kojima se mi suočavamo, ili kroz našu, prvo u životu, a onda kroz našu kinematografiju. I ispostavilo se, mi to nismo znali. Čak smo, kad smo završili, razmišljali, Bože, hoćemo li biti gledani, hoće li uopšte ljude da interesuje ova tema. Onda vrlo brzo, kroz festivale, prvo a sada i kroz bioskope ovde, smo shvatili koliko su ljudi željni. Meni se nikad u životu nisam primala ovoliki broj poruka, što poznatih, što nepoznatih ljudi na dnevnom nivou, što ti se zahvaljuje. Ali većinom kažu, i kao da ste, prvo kaže, kao da ste ušli u moj život. Meni se ovo dogodilo. To toliko, znači, nepoznati ljudi. Ili, kaže, nije mi se dogodilo, kaže, kao da smo ušli u nečiju sobu i postali vojeri nečeg života. Koje nas je toliko... A to znači da ste vi uspeli onda? Ako ti neko kaže, život ste stavili na to platno, je li to to za vas? Apsolutno je to to. Mi smo zaista to, ja sam imala, ja nisam mogla, imala sam... Sad ću reći, ova se stalno nešto plaši, ima treme, ali imam, mislim, imam zato što ja sam toliko se razgolitila tu emotivno. I u svakom sekundi sam znala kako bi ona reagovala i kako živala za svaki ono kadar, za svaki udah te žene. I te kad se sve to završilo, došlo je kraj filma, ja sam se rekla, ja Bože, će li se neko poistovetiti sa mnom, će li neko reći da ne kažu Sergeju posle 20 minuta, 10, ma odmah ostavi, nemoj da čekaš kraj filma uopšte. I tako smo onda mi, i onda kad se rekli gotovo je spakovan, dugo se on krčkao, jer Ana Marija Rosi ga je dugo spremala i u montaži i tako, jer je htjela i ona da bude potpuno sigurna. I kad su me zvali na gledanje, sam rekla nema šanse, znači su bili dosta ljudi. Da gledam među ljudima sebe, prvi put nema šanse, znači apsolutno. I onda sam čekala, oni su gledali u bioskopu, ja sam čekala kući šta ko će mi se prvi javiti, pa gledam u telefon, niko još nije zvao, ali ništa. I onda sam prošla na 2-3 dana, pa su imali još jednu projekciju, ja opet nije bilo. Prosto nisam imala hrabrosti, meni su ne zvali, ali ja nisam imala hrabrosti da sedim, da pored mene neko, i da ja prvi put gledam to.
I onda sam rekla da mi pošalju na kućina. Da sama odgledaš. I ja sam sjela sama, opet gledala da niko nije pored mene. I odgledala sam ga na kompjuteru. Znači toliko, jer ovako polako sam ga zvorila, pa malo. Pa sam malo više, pa i do kraja. I na kraju sam rekla, napisala sam Sergiju, uspeli smo jer sam počela da pričam o filmu. Pa znaš, pa ova žena, pa ovaj čovjek, zaboravila sam da smo to ni ja. E, ajde da vidimo samo kako to izgleda. Da bismo objasnili priču, priča je važna. Vidiš, ovaj svetli, gledaj, to je za tebe. A ovaj tamni, ovaj crveni, razumeš? E, to je za Bane, da onako, baš dobro ljuto. Ovaj svetli za mene, ovaj... Za Bane. Pa ja zamalo da zaboravim najvažnije, ne? Ovo ti je nešto posebno. Tu sam ja nešto menjala, znaš. Ono si se namučila, puta Nada. A ja uživam. Zeleni paradajz, patlidžan, dve vrste paprika, začini. Znaš kako neobično prosto. Znaš kako dobro ide uz meso. Da, ne. Ovo nemoj da daješ gostima. To sam ja za tebe napravila, samo za tebe, znaš ovo. Ajde, evo, spremi se. To? E, čekaj, moram da vam nađem i neko slatko. Samo da vidim što će. Nema potrebe, zaista. Ima da stane. Pa moraš da imaš jednu teglu slatka. Znači, neko bi pomislio da se film bavi ajvar. Ali film se bavi zapravo toliko važnom temom. Bračni odnosi, ćutanje o problemima, skrivanje. Skrivanje, potiskivanje, skretanje s tih problema, stavljanje pod tepih. Još sve to kad su ljudi u inostranstvu, pa je nekako i teže pričati. Još je teže jer ne možeš prosto da... Ne znaš što bi ona rekla na kraju, ne znaš šta će sa svojim životom, šta će sa sobom, sama, strah od samoće, od odvojenosti, od... Pogotovo, to je strašna tema, pogotovo kad si van svoje baze, kao što to dvoje ljudi žive u Štokholmu. Bez obzira, znači oni su dovoljno kasno otišli da se nisu na taj način već involvirali u društvo, u socijalnom smislu. I tako nekako prihvatajući sve te nove stvari, izgubili su sebe, izgubili su jedno drugo. A neće to da prihvati? Neće. Mislim, ne da neće, ne može, nema snage to da prihvati. A ona sumnja da on ima ljubavnicu u Beogradu. Pa čak je ona negde svesna da je to posledica. Mislim, nije to uzrok, to je posledica. Jer i on u svojoj nesnađenosti mi traži neki svoje olakšanje, pa to je obično kod muškaraca, jel? U obliku neke mlađe devojke. Nije tako redak slučaj, jel? I ali čak i to, ona i posle svega, meni je najstrašnije bilo na sceni aerodroma, ona je i to spremna da pređe i preko toga, samo da on ne izgovori ključnu rečenicu, a samo je pitanje ko će od njih dvoje, a da kaže ovo je kraj. Ali svima nama se to desilo, da li sa partnerom, da li sa nekim drugim stvarima, svi smo mi u toj situaciji kad ne možeš i nemaš hrabrosti da priznaš takve stvari. I kad prosto se... gubi jedna veza i ti tu ne možeš ništa da uradiš. A šta je poruka filma? Da je dijalog potreban i da će olakšati tu tenziju ili da je ćutanje zlato? Dakle, da kad se progovori da onda se ode i dođe. Pa ćutanje sigurno nije. Ja zaista nisam pristalica ćutanja. Može, postoji kratki vremenski rok koliko može da ćutiš. Se posle... Puca, onda je pucanje. Pogotovo kad su žene u pitanju, pa nije čudno. Ja verujem da to ona odlazi na... ono, neke druge stvari, bolesti, o nešto još gore i tako, jel? E sad, postoji taj jedan audio zapis sa snimanja Ajvara. Jao, nije. Da, ali to hoću da nam ispričam. Nećemo ga pustiti. Da, nećemo ga pustiti, ali je li tačno da postoji audio snimak kako ste Vesna i ti praktično upala u rupu vozeći se? A ima još neki audio. A ima još neki. Kako smo upali? Okej, izgleda da nemamo... Ne, kad sam Sergej, ja pevam na viječku pesmu. Ali, recimo, kad smo bili nekim emisijama, Sergija smo u istom trenutku gledali telefon, nešto čekamo tamo da se snime, i u jednom trenutku podsjetilo nas je nešto što reku, digli smo ruke i pevali smo. Ja sam sa njim otpevala tu pesmu, ali to je navijača Partizana, recimo, pošto je on Partizanov.
I onda neko obožava taj snimak i pušta ga, neko kaže ne dolazi u obzir, pošto je to partika. Više naša neću da ali je odličan snimak, vrlo ne, ali ovo je nešto da ste ti i Vesna Čipčić bile u automobilu, da ste upale u neku rupu. Da za malo nije... Ona je bila, mi smo bili sa ove strane i gledali smo njih kako idu u rikverc, ali kamera je bila okačena i oni mi smo svirali i oni ništa čuli nisu. I mi smo gledali kako taj automobil prelazi polako, odlazi, ne to rupa, to je provalija. Provalija, da. I mi smo bukvalno udaljeni... Oni ne čuju kamere iza, ispred, ništa niti vide, niti čuju. I onda smo mi svirali, urlali, skočili. U poslednjem trenutku je to automobil je već krenuo ovako. Užicu se dešavalo. Preživeno, Vesna, srećo. Nije bila sama u auto, znači bilo je tu i dip. Znači, bilo je strašno. Da, ali onda ste imali napad histeričnog smeha, to je taj audio. Pa posle toga, mislim, znaš, posle toga kad to prođe, kad je sve gotovo, ali to je stvarno bilo strašno. Znači, gledaš, ideš... Postoji audio zapis toga. Da, stvarno. A u stvari, tačno, postoji, zato što je snimate... Pa bio u gepeku. Tonac je bio u gepeku. On je visio, u stvari. On je bio u gepeku. U gepeku je bio i čuj, i kako snima dijalog, tako je slušao. I ne može da ne može da se dešava. Ne zna čovek u gepeku, ali čuje. Nećemo ga pustiti danas, ali nam je Sloba Mićalović otkrila da kreću nove tresorele. Da, da. Posle 8 godina, računam. Premijera je bila 2003. Ali onda smo mi to igrali, igrali smo 120 puta. Ja ne znam da li smo posljednje odigrali negde 2008. 2009. Možda ona bolje zna. Šta ti je rekla? Koje godine? Pa mi smo nešto našli 2011. Ne, 2011. je prestalo, a počelo je u novembru 2004. je premijera bila. Došla Zvezdara na tu ideju, Duško se dopalo da mi sad istu u istoj postavi, s tim što će umjesto Andrije da igra Aleksandar Radojičić i Andrija će da uskače u, verovatno, kao zamene zbog obaveza. Mima Karadžić ostaje. Mima Karadžić jeste, Dragan Petrović Pele, Sloboda Mićalović, Ana Franić i ja, tresorele. I sad postoje ono, znaš, mlada roza, kad bi ja odgovorila, ili ne znam, malo ima prilagođenja, ali ista priča, predivna je to priča. Ali dobro, to je lako, ulaziš u predstavu koju si do duše. Nije, zato što su prošle tolike godine, moraš iz drugog ključa da to igraš. Ne može isto. Premda mnoge stvari, suština je ista, postoje tri žene zaključane od strane brata i još uvek misle da negde za njih postoji neka nada. A kada je premijera, kada je planirate? 7. februar. Dobro, mi ćemo se do tada vidjeti pa da pričamo i na tu temu. I imamo još i da kažemo o predstavi Prah na teatru na Brdu. Jeste, igramo sam 26. Obično ceo svet, ja pratim Maja i ja, tvoj Instagram, dakle, ja ne znam da li niste bili. Jeste, stvarno smo Zoran Cijanović, Svija i ja sa tom predstavom, to je inače režirao Veljko Mićunović, ali nas dvoje sami, jel, putujemo kad putujemo. Sad smo poslednje vratili se iz Australije, bili smo i u Americi ove godine, u Kanadi smo bili, celu Evropu bukvalno smo obišli. Sad ćemo nešto, vjerojatno, i ponovo u Nemačku, recimo u februaru. A u teatru na Brdu igramo, evo sad, 26. na 23. I evo, napravi smo mi krug. Kad smo počeli da pričamo, pitali smo te, pa kako sve stižeš, ali stvarno je neverovatno šta ti si sve uradila. Moram da vam kažem, Majo, ovo sve što sad gledate, ne znam, pa Jajvar i sad će biti Ubice, Senke. Ali to je u stvari moj rad, da neko ne pomisli, Bože, ova žena se neski da stalno radi. Ali to je moj rad u proteklih 2,5 godine. Raspoređeno je lepo. Vidiš, Ubice se nismo ni dotakli. A da, tek će da bude. Da, tek će, ne znam kada će biti. Ali hoću da kažem, i onda je to za 2,5 godine, dve, ne znam, to je to. Ali to sad izgleda ovako, sada kao premijera, pa sad se ovo prikazuje, pa sad ovo obnavljamo, pa je bila nova predstava, Prah sam isto pre 3 godine uradila, ali nekako se sve... Sve se potrepilo u istom trenutku, u stvari. Da, da, da. E, i ajde da vidimo samo malu Natašu, da bismo je pitali... A, da, ne, sad ćemo da vidimo, nije baš mnogo mala, ali je klasa vaša. Je, vidiš. Ja, evo vidiš Nela, Boris, Sergej, Glogi, Kuzma, ja. Pingović. Boki, Boki, evo ga iznad, bo rekao sam, znači iznad Boki, Sergij. Ste bliski i dalje, ne? Jesmo, jesmo. I često radite zajedno, dakle to je... Pa da, mogli bi još češće, mislim. Ali jesmo, baš jesmo, ali ovde fali. Da, fali Vojin. Da. Mi ćemo da vas potrudimo, da vas okupimo, sve koje možemo, naravno. Jel? Da, ajde, da ćemo onda da vam napravimo ovde neki reunion. E sad, si voljela da si igraš kao mala?
Ja sam kako ne pa mislim. A voliš još da se igraš? Pa volim. Sad zavisi šta. Sad smo pričali o predstavi Praha, ja se radim da naš Milan neće da nas pretvori u prah i pepeo. Svi se nadamo. Vodimo mi Natašu sada do našeg Milana Popovića. Igramo se mi kao i tokom celog decembra za Music Art Project. A to je platforma za mlade koji nemaju dovoljno novca da razviju svoje, to jest oni imaju talenat, ali nemaju dovoljno novca da idu u škole, da kupe skupe muzičke instrumente. E sad tu smo mi da malo pomognemo koliko možemo. SBB fondacija nam je pomogla da prikupimo 150.000 dinara. Danas idemo dalje zajedno sa Natašom Minković. Da, danas je taj dan kad učimo svi zajedno i to od našeg naučnika Milana Popovića iz Fenomen centra. Hajmo! Se nešto takmičimo ili... Ne. Ne. E, super, jer ja volim da pobeđujem. U hrabrosti, eventualno. A ovdje znam šta je. Eventualno, u hrabrosti, ovdje je samo važno učestvovati. I ne znam. Aha. Izvoli, draga Nataša. Ja sam ovdje. Ovamo iza stola smo. Zdravo, Milane. Zdravo. A mi ne možemo i da naslutimo šta je ovo. To su airbagovi za automobila. Počinjemo malu seriju, završavamo u stvari. Posljednji eksperiment će biti taj tu. Počinjemo malu seriju o stvarima koje koristimo automobilima kojih nismo svesni kako rade i kako funkcionišu, pa tu su to airbagovi, a tu ću posle da vam pričam. Ajde, krećemo. Krećemo odmah sad, sa stvarima, pošto imamo često prebacivanje kako ne radimo one eksperimente koje mogu da ponove kod kuće. I onda sad ima jedno pitanje, postoji jedan Magnusov efekat, radit ćemo verovatno na velikoj skali, to tako što ćemo baciti loptu na proleće. Ovo je eksperiment koji možemo da radimo sad, dva eksperimenta od ovih dana. Spojio sam dve čaše. Da objasnimo zašto je moguće uopšte dati gol, recimo, iz kornera i zašto lopta može ovako da skrene malo. Efekat se zove Magnusov efekat, kada imate objekat koji leti, a vrti se, može da dođe do nekog zanimljivog kretanja, zato što je prosto tako klizi preko našeg vazduha na koji ne ulazi. E sad, kako možemo da uradimo kod kuće? Uzmemo dve ove čaše, zalepimo ih lepilom trakom, uzmemo gumice ovako, spojimo ih više, napravimo nekoliko krugova ovde oko sredine čaše. E da, daj mentila, nismo ovog. Zategnemo sve to. Svaki slučaj. Neće da se desi ništa strašno. E, zategnemo sve ovo i što mislite kako će da leti ovaj sad, kada ga pustimo? U korner. U korner, ja. Vidim, nešto se prvo će malo se podiži. Znači nekako zakrivljeno, jel? Uvis zakrivljeno. U korner zakrivljeno uvis. Ajde vidimo, kao da klizi po nekoj... Opala, jest. Blago, dobre. I nastavio posle sokne. E, to je prvi koji možemo da uradimo kod kuće. Znači, zove se, kako si rekao, se zove? Magnusov. Magnusov. E, drugi koji možemo kod kuće, to smo ja i ti nekad davno radili. Sad nosimo džempere, hladno nam je, pa onda uzimamo balone, pošto slavimo novu godinu, pa naelektrišemo balon na ekser, uzmemo, napravimo jedan disk ovakav od kese, pa i njega naelektrišemo istim džemperom. I onda će da se odbijaju međusobno. E sad ja da ne bih to radio ovdje 10 minuta, donio sam nešto što će da ubrzati celu stvar. To je ova ovdje stvarčica koja, jeli, isto su naelektrisani ovaj naš štap i ovaj naš krug. I onda imamo ovu levitaciju, tako balonom naelektrisani. Donesi ovdje pred Natašu da bude kao svetica. Da imamo realno. Nisam još naučio baš. Nisam još uvijek naučio kako da ga kontroliš. Da, evo mogu da ga odbijam. Tamo, ka vama, jel? Evo ga. Namesti glavu. Evo ga je Oreol sad. Stiže, Oreol, stiže. Evo ga. Na koga će od vas tri da baš... Da ja, ne, ali ti si mi više za... Ajde, imamo na čiju će glavu. Što vi niste... Boga mi, Nataša. Za vaša se zalepi, verovatno. Na čiju će glavu, onda ga cilja ovdje. Biće da je moja. I nije neki Oreol. Sad, imamo jedan zanimljiv eksperiment koji svi vole, za koji nemamo stvari kod kuće. U stvari, neke imamo. Imamo vodonik peroksid ili hidrogen koji koristite vi za farbanje kose. E sad, ako ste nekad uzimali taj hidrogen, piše na pozadi obično držati na tamnom. Ne uvek, ali nekad piše. A to je zato što svetlost na njega utiče tako što se on polako raspada na vodenu paru i na kiseonik. Kažem, polako sve se to dešava. I onda mi imamo nešto u hemiji što se zovu katalizatori. Katalizator te razgradnje vodonik peroksida je mangan dioksid. Pa mi tako u sve gledamo da je katalizator. I onda sad ako naspijemo malo... Šta si imala iz hemije? Pa imala sam... Ako naspijemo malo našeg vodonik peroksida... Baš dobro, ali ne volim hemiju. Ne volite? Ne. Ništa, onda prestajemo s eksperimentom. Ajde, rekla je, ajde.
Evo ga, naš vodonik peroksid, nisam znam da sam ga donao, možda i više malo, ali nema veze. Evo ga, mangan dioksid i onda ovaj eksperiment, deca mnogo vole, zove se duh iz boce. Što sada pukne nešto? Ne, možete zamisliti novogodišnje želje, pošto ćemo da izvučemo sad duha iz boce koji će da nam ih valjda ispuni u jednom trenutku. Čarobna lampa. Aj, brzo želje. Brzo želje. Tukanke su ubile, ne. Ne. Nije. To ste imali u prošlosti. Ovo je opet... Ali liči. Ali vodena para je, da. Ovo je vodena para koja nastaje, jel, sad kada se taj naš... Koliko krava, koliko želja imamo? Tri. Pa kao za svaku duha. Mislim, valjda ste čitale Aladina. Da, ali ovo ne znam ovaj... Jako je vruće sad sve ovo, ali ćemo ga malo pomerimo ovako da... Znači, dobili smo dosta vodene pare, dosta kiseonika. Inače, kada bih uneo sad štapić koji gori u ovo, on bi pojačao sagorevanje zbog toga što ima dosta kiseonika u svem ovom. E, kad smo već kod sagorevanja i kod svega, sad ide ovaj zadatak. Sad je zadatak. Za vas tri. Pa sve mi, da. Nataša, onda ćemo i mi. Sjećate se, pre desetak emisija, recimo, smo držali onaj vodonik na dlanovima koji je odjednom zapalio se iz gore o gore i to ste čuje malo pre pričale i Nataši da su to vaše deca radile. Ovo nisu radile. A nemoj da se biješ, molim te. Ovo je slično. Da, ovo je slično. S tim što malo duže traje. Zato što nije lagan gas kao što ne... Šta znači duže traje? Nataša je prošli put kad smo ovo snimali kukala, a kad će ovo da stane? Samo da vam pokažem, znači, nikad niste imali dublera, jeste imali dublera? Za neke strašne scene. Pa nije. Jes. E sad će Nataša da bude tvoj dublar. E sad, kad imate ovu problemu da one ljude, i mislim i kod nas, koji gore pa padnu kao da su se zapalili, ono što se nalazi na njima, što ih spasi tada da se povrede, je jedan gel koji u sebi ima dosta vode. Vode ima neku osobinu da skuplju toplotu iz svoje okoline, jako je mnogo treba da se zagreje i zato spasi te ljude. Mi verujete za to? E, to je to. To je voda. Ajde, imam blizu. To je voda, ovo su mehurići. Pokvasim ruku. Pokupim ove mehuriće. Ajde, Majo, ti to nisi radio. Dođi ti prva. Pune naftom gasa i sad samo da vam pokažem. Znači, šta je bitno, Majo? Jako bitno. Nikako ne bežiš sa rukom dovede. Ako se upašiš, znači moraš da kontroliš. Što? Da se ne bi zapalilo. Znači, ako zapališ ovako će da gori. Ako ti slučajno malo topa, možeš da uradiš ovako. I to je to. E sad, ja tebi predajem, znači šta ćemo da uradimo sad? Svi ćemo pokvasimo naše ruke. Dobro. Svima ću da stavim samo nekako. Znači, ne idemo, znači samo na gore. Kako predlažeš na deci, ali deco ne znate dole. Nikad se niko nije zapalio. E, ako nisu deca, nećemo. Nikad niko, ali za sve postoji prvi put. I niko nije dobio pekotine po rukama. Daj, molim ti još mi pričati da za sve postoji prvi put. Znači, pokvasite ruke, ja vam dam mehuriće. Napravit ću ih. Kvasimo ruku. Ovo je još nikad. Da si znala da će ovo da te čeka. Ne bi nam došla ću. Slušaj, ja ću skroz. Najbolji kosu, najbolji kosu kose. Najbolji kosu. Vadite ruke, Maja, dobro je? Ja pokušaj malo. Tebi će se smežuriju, Maja će se smežuriju prstići koliko je dugo. Pa ja da budem sigur. Znači, evo, dajem Maji. Znači, ne na dole. Ne na dole. Dajem jednoj Nataši, drugoj Nataši. Nataši najviše, one imaju najviše iskustva. I evo, dajem... Čitavo jedno iskustvo. Znači, šta je fora? Treba da svi prenesemo jedni drugima i to je zadatak. Svi prenesemo jedni drugima. Šta radimo? Znači, ja zapalim ruku, zapalim posle Maji, Maja Nataši kao onoj pesmici pa deda za babu, baba za babu, i tako dalje za repu. Osim što nije Magdana. Ne, evo ga, zapalim moju ruku, zapalim Majinu, Maja zapalim Nataši, druga Nataša. Okej. Dobro. Uspeli smo. Mislim da treba paketić, uspeli smo. Treba nam tri paketića danas. Stražimo tri paketića. Bravo. Možete pomarati. Može od mantije. Evo, slobodno, moj mantije. Imamo mi ovdje ove neke. Ne, ovaj mantije za to služi, kao i svaki man. Ne, evo, ima mene. Nisi eksperimenti za mene. I poslednja stvar, rekao sam vam, počnemo sa stvarima kako rade. Da, kako rade neke stvari u automobilu. Sljedeće godine, da, pa sljedeće godine tek. Lupio sam, a u stvari sam upravo. Sljedeće godine objašnjavamo kako rade motori benzinskih. Benzinski motori u automobilima. E, a ovo ovdje ispred su nam airbagovi. Moram da se upozorim da postoji velika šansa da ne bude radio eksperiment zato što su stari airbagovi, hoćemo da probamo. Ono što ne znate, verovatno, jeste da se u airbagovima nalazi prvo jedna jako otrovna substanca, naziva se natrium azid, a pored toga što je otrovna, ona je i eksploziv.
Zato što kada dođe do saobraćajne nesreće, potrebne su 4 milisekunde. Za 4 milisekunde mora da se napumpa to sve ispred nas da bi nas spasio da ne... Da ne eksplodira. Eksplodira. Jedini način da se nešto napuni za 4 milisekunde jeste da eksplodira. Ja sad imam ovde dva airbaga, imam batericu malu, ja ću probam sad to da aktiviram. A što treba da se desi? Treba da se eksplodiraju. Vidjet ćeš i čućeš, ne moraš da prilaziš. A samo ajde da ih ukadriramo. Ja se nadam, da, može neki širi kadar. Ja se nadam da će da rade, stari su mnogo. Ako ne budu radili sledeći put, pokušavamo ponovo sa novim. Ajmo, 3, 4, sad. Ne. Ti ih aktiviraš uz pomoć baterije? Da, uz pomoć baterije, pošto se oni aktiviraju strujom. Ovaj neće da je promoći. Majdi da čoveče, stvarno mislim. Ajmo da pričamo. Tako je drugi razred, vidite, eksplodira. Skoči malo, iako sam ga vezao. Znači, ovaj drugi sad slučajno sam od sebe. Neće, nema. Nema veze, dosta je. Dosta je. Dobro. Vi ovo predlažete, mislim. Ne, ali to morate budete svesni toga da će se čuti. Zato pazite, svi nisu udarati sa ljudima po ulici. Ne, ali stvarno se ovako čuje i stvarno mi riše kao da govoriš. Ja sam imala to iskustvo. Nećemo te zvati utorkom više, važi. Ali vidi, osvojilo si 10.000 dinara za Music Art Project. E, dobro. Gledajte Ajvar u bioskopima, obavezno, tiče se svih naših života. Gledamo svi tresorale kad se vrate, kaže. Jedna stvar da gledam, samo kada se desi eksplozija, to više nije opasno po nas. Taj natrium azid jeste otrovan, ali pošto nestane sav izgori prilikom eksplozije, nije više opasno. Ali još samo fali da popadamo na kraju. Da još pomremo od trovanja, nije umro. Znači, ovaj miris koji osjećamo, okej, preživet ćemo. Da. Ostanite uz nas jer u nastavku govorimo o... Sve većem broju nezadovoljnih zdravstvenih radnika, o tome da nam odoše medicinari u inostranstvo. Hvala vam svima.